Novi vlog. Dragi moji gledalci, dobrodošli u novi vlog na kanalu The Mooda. Kao što već znate, bliži se taj mjesec koji svi čekate. Decembar. Iz razloga što, da, ovim putem radit ću vlogmas. E sad, zašto radim ovaj vlog? Malo pre sam se probudio. Danas idem za Beograd svojim autom. Ha! Idem za BG, idem da kupim Xbox Series X. Sad će kao, ha? Muđo, ti voliš PlayStation? Zašto bi kupio Xbox? Da imam oba. Želja mi je da probam novu Forza Horizon na njemu, Flight Simulator i još druge igrice koje izlaze, EA igrice, zato što on ima onaj EA Pass i sve. Nisam odavno vlogovao, brate, mnogo mi je čudno. Onako, pričam sam sa sobom i hodam, ne sedim za kompjuter i pričam sam sa sobom, nego hodam i pričam sam sa sobom. Setup mi je generalno ostao isti, kao što možete da vidite. I da, kupio sam bilijar. To sam zaboravio, vam kažem, stavio sam bilijar u sobu i stvarno, mnogo dobra investicija, brate. Danas također nosim Sanetu green screen, onaj Elgato, ono što se diže onako. Evo njega ovde, tako da morat ću nekako u auto da ga spakujem, on je 1,40 m dugačak, tako da to je već pola mog auta. E sad, danas kad budem uzeo Xbox, ja stvarno ne znam da ću imati bilo kakvih igrica. Morat ću da svatim do nekog tržnog centra da kupim neku igricu na CD da probam, da vidim kako radi to. Ljudi, fun fact, MacBook je iste veličine kao A4 papir. Ako hoćete da znate 13 inča MacBook koliko je velik, uzmite A4 format papir i to je to. To je veličina MacBooka. Okej. Okay. Ebe, nisam. No i to nosiš? Nosim Sanetu. Pa možda ti Sanetu kalo, nemoj da me snimaš. Šta se... Evo, trenutno ništa. Šta ima novo? Javi se kameri. Zdravo. Pa pokaži sad ovo. Pa ne mogu. Ljudi, stalno me slika u pijami. Više ne znam šta da radim. Šta da kafu ne mogu na miru da popijem. Vidi kakva mi je kosa. On mene slika kad se sredim. Kad se uredim. Uvatila me korona. Pa sad ću da vidim. Pa dobro, nemoj da me više snimaš. Uzmi zabavljaj publiku dok predođe. Si normalan. Ajde, prvamo nekako sad da stavimo u kola ovde, ovako, tu da ga stavim negde. Trebalo bi da mogu tu negde, sad ću da vidim. Kako se spuštaju beš ova sedišta? Samo desno se spušta i obu sredini, a tako? Sad će vidim. Sad ćemo da vidimo kako se spuštaju. Povučamo ovo, okej, samo ovo se spušta. Ma da, polagano. Pa šta? Polagano. Sane ovo traži bukvalno mesecima. Ali niko neće da ga dostavlja kod nas. E sad znam i zašto. Jer kutija je još veća. Te bra, jedva stalo. Da, sve ide po ovome i stoji u vazduhu. Tako da, neće ništa se ošteti. Spakovan. Spakovan je, ljudi. Znači, Bože me sačuvi. E sad, svi se sećate ove scene od vlogmasa. Nice. A i za sljedeći vlogmas imamo gospodina Dumbo i gospodina Charlie-a. Oni ne znaju šta ja sad pričam, ali čim dignem glas, je tako Dumbo, je tako Charlie, odmah su srećni, znaju da nisam ljut, znaju da nisam ljut, je tako Dumbo. Okej, evo, sedamo, Charlie laje. E sad, da vas stavim na sunce, ću u kameru da zašrafim ovde. Sad kad sam namestio to, izgleda ovako. Sad imam personal kameru za auto. Možemo da krenemo, ništa nisam zaboravio. Sanetu ovaj đavo, Jani papire sam spakovao. Nisam obrisao. Brate, jedno čekam da vidim novi Xbox.
Znači, nije ga bio, teo sam da kupim PlayStation 5 i Xbox u istom trenutku, međutim Xbox je bio rezervisan, a bila su fazon 2 Xbox u celom Beogradu. I onda nisam mogao da ga uzmem nikako, znači nigde ga nije bilo i sad nađem lika, brate, na kupan prodajem, prodaje lik neotpakovan, još uvek folija na njemu, sve. Kad vide da fale konzole i to sam dignuo cene ko ludi, brate. Sećate, u početku PlayStation 5 je bio koliko? 1300 evra, pozdrav. I ja u tom trenutku kad sam uzeo moj PlayStation, mogao sam da ga prodam odmah, znači isti taj dan, mogu sam da ga prodam za profit od 100%. Nemam negdje da se parkiram, bilo gde, evo ga moj otac. Meine liebe Vater! A? Pa razmišljao sam ja na jednog mesta. Lepo stanem, wait a second, yes. I come. Meine liebe Vater. Evo, ja sam stigao da dignem pare, ljudi. I ja sam stigao da uzem, da opljačkam nekog. A ti si se lijepo parkirao. A čekaj, zašto ti došao u Kostalaca? U Požarac, napajanje, bre, ugasi mi se opet kompjuter. I zbog napajanja si došao? Pa da, i vesel napajanje. Super, ajde zdravo onda. Srećan put, sine. Če se vidimo. Lepo se vozi polako, ljubite, tato, umereno. Umereno? Samo pun, vidimo se. Okej, ljudi, došao sam da uzmem pare. Šifra, prvo ti da karticu, pa tek onda ti da pare. Da ne možem zaboraviš, ko što sam prošli put zaboravio. Uzao sam pare, nisam karticu. Idemo u moj auto, idemo sad za Požarevac da napunimo benzin u kola. Najviše mrzim kad nosim milion stvari u džepovima. A da, jebote život. Uncharted 4 i Lost Legacy za PC. Kamenko, kidam se. Tako da, jako sam zadovoljan sa PlayStation Showcase-om i pojavile se još neke sitne igrice, nema pojma ni ja. Neke igrice za koje iskreno nisam toliko ishajpovan, iako je ceo internet ishajpovan, kao na primjer onaj Ghostwire Tokyo ili kako se već zove igrica. Nekako meni ne deluje kao neka sad igrica za koju ću ja da budem prehajpan i tako to. Ali dobro, ajde. Da napunim benzin na svaču dobro. Bravo. Policajac vozi kola i priča na telefon. Nice. Sviđa mi se ovo. Lepo, lepo. I sad hoćeš da izgleda kao da ide, da auto ide brzo i ti uzmiš i dalje. Pazi, već što obilaze, joj, super. Stigao sam, ljudi moji, znači jedva sam našao mesto za parking, jedva. Ljudi, behind the scenes, Jana kako snima story za sponzora, nice. Pokušavala sam da zalepim Milku za ovo da bude kao da kaplje. I bukalo sam na trakom pokušavala i palo mi je. Stigao sam kod Jana, čekam Saneta da dođe. Ljudi, Sane mi je rekao da mu javim kad prođem naplatnu u Beograd. Bolje da sam mu javio kad sam prošao naplatnu u Požarevac. Zato što onda bi bilo, tačno stigao bi na vreme. Pogodite, ko je stigao? Zeni! Ustanu sam. Da, mi ne smemo da se de. Brat moj mi poklonio green screen, ljudi. Nisam poklonio. Puti, bre. Imaš masku? Ne. Treba će ti za shopping center. Da. Možda Mario. Ljubav. Odo vam. Ja. Šta? Prve klas. Nice! It's green screen. Jebate, tu ste za ovo sad. Pusti. Jana mi namješta ovaj džavo, hvala ti, love. Ništa. Love od mene. Love puno. Jano, morat će zvoriš vrate, Jano. Ljudi moji, mi smo stigli, to jest u auto kod Jane, Jana vozi sad, idemo čak na Mirijevo. Slučaju se Jani pokvario auto. U sred raskrsnici sam bila sama jedna.
Zapušio se onaj DP filter, ljudi. Možda nije to, to je teorija. Ma jeste, 100%. Ne, ja stojim na raskrsnici, iza mene 33 kamiona, ne, dobro, nisu kamioni, autobusa, kola, svi mi trube, meni auto neće da se upali, ja ne znam šta da radim, ja zovem tatu. Preko tata zovi one da dođu po mene, onu službu. I na kraju se nekako upalio, ja ovde zatvorena. Sad će tamo se vratiti. Uglavnom proradio je. Ali vozim ga u ponedeljak na onaj. Popravku, pa. Okej, idemo. Nadam se da ćemo da nađemo. E pa ljudi moji. Stigao PlayStation 5. Ne bi me čudilo da su oni s tom radi sponzorstvo ove godine. Xbox 360 Elite. Ali ima neki kao predstavnik firma Xbox u Srbiji kao što ima PlayStation firma. Iskreno, to sad nisam vidio. Pa, rekao šta ti se kao nisu javili, javite mu se. Pa javite se što ste takvi. A ne, nisam nikog vidio. Sad idemo ljudi u tržni centar da kupim neku igricu, da možemo Jana i ja oma da igramo našto. Kako mi je da slatko i kouzi? Nemojte, molim vas, znači, ako ste planirali da dobijete Jani na auto, nemojte baš sad. Nisam srećan kao malo dete, ali sam ponosan. Razumeš? Ja sam ponosna, a što ćemo da se izgubimo? Obećao sam sebi i ću kupim dve najjače konzole koje izađu next gen i kupio sam obe. A stvarno, Lavs, šta je kad izađu sledeće, kupaš firmu? Lav? Što si ljuta na mene? Zato što neću ni da kažem što ti rekao na kameru jer će svi desiti na mene. Ja ću da kažem, pa ne ljutite se koliko hoćete. Science je tačan... Bukvalno ne. Ne kažem da ne znate da se parkirate. Znači, znam da žene, bolje od tebe da se... Ne kažem da ne znate. Znači, znate. I ono, ima i muškarci koji ne zna da se parkiraju. To je sve. To, jednaki smo po tome. Da. Ali, mnogo vam više vremena treba. Devojke, podržite me u komentarima, ja ne mogu s njim. Ja bolje vozim od tebe, čao. Jeste. Žene su sigurni vozači. Bravo, Jano. Ne sigurni, nego dečko vozi automatik, ja manuelca. Sad ko bolje vozi, žene ili muškarci? Ćao, idem. Sam lupila vrata, ću suvijem. Ljudi, zajebavam se, mora, ja volim tako da triggerujem, da joj kažem tako neke. Pa što zaključala kola, vrat otvorena? Ovo kod imam zvučnik od Boga. Pušta muziku. Idemo ljudi, kupimo neku igricu, si zaključala vrata 20 puta. Još te toplo. Ti baba kupi futbol da igraš lopte. Što toplo odjedno. Ljudi, koliko slatkih stvari smo mi sad našli ovde. Znači kupujemo ovo za Damba da može briše noge. E, ovo treba Dambu da sporije jede. Pošto kao da mora da traži, da. Jede i Damba mora da se muči. To treba meni. Mami ti ga, ovo su za... Ne, sredi ima i novčanik. Poop bags. A, poop bag, ja mislio novčanik. Mislio novčanik. Šta će njima? Da, stanem ja pored njih, ne? Da. Evo, prvo za story jednu kao. Stagam se. E, to je to. Bravo. Kako je slavo. Plaši se balona. Plaši se svega. Svega što je veće od njega. Ljudi, dobili smo poklone neke. Šta smo dobili? Neku flašu i tako te stvari. A za njih ili za nas? Za nas. Preslatko. I kako dobro ovo. Ovo bi trebao da uzmem. Realno, da imam sve. Da, bugam. Da imam sve i ovo. E pa ljudi moji, izabrao sam za Xbox Series X. Man of Medan i Little Hope. Joj, ni nema me. Nije. Što uradi me? Rekao da je to, evo. Hvala. Ovo je njegov kusur. Evo, 27, to je 26 dina. Da. Zaman. Hvala puno ljudi, vidimo se. Ćao. Ćao ljudi. Ne znam što da kažeš. Ja sam upalila vlog. Najgore mi što moram da se deram da bi me čuli. Naručili smo hranu. Naručili smo hranu i... To je to, čekamo sad Jana, pošto Jana ne može da izdrži da ne uzme pomfrit, čekamo sad nju. Da. Ljudi moji, kupili smo sve što je potrebno. Presrećan sam. Omašao sam izlaz. I Jana omašao izlaz, znaš. U svakom slučaju, kupili smo toliko hrane. Kupili smo hranu, kupio sam igricu, da probam Xbox, pa kad napravim akaunt, tamo ću da kupujem ono digitalne igrice, pošto
realno disk se ne isplati iz razloga što da. Pa kod u kurac najbolje. Zato sam te pitala što kupaš disk, ne postoji ona opcija, ali rekao možda nema. Ajde vidimo da ga neko nije ukrao, nije, tu je. Pored da ja uzmem i prodam i to je to. Da, i zbog toga si bila sa mnom u vezi 5 godina da bi ukrala na kraj najnoviju generaciju konzole. I da raskineš ovo. Bravo. To je to, ljudi moji, evo ga, eh boh, to je to, idemo, idemo. Ja možeš? Da. Juš to teška hrana. Pa ja ti kažem. Ja možeš? Da, nego nije teško, nego je mnogo. Najgore nešto što može se desiti. Videla to malo kako slatko. Gledaj, gledaj, levo, gledaj. Kretnico. Jeste se, car. Pa dobro, i Dumbo je dobio nešto. Da. Ljudi moji, stigli smo, konačno. Evo, Xbox, serija X, sezona 1, folije i sve to, hajmo polako da poskidamo i da vidimo o čemu se radi. Evo su folije ovde, op, i kaže, ovdje imamo neke papire, zdravstvuj, ova kutija mala, jebote, jes teža. Količki Xbox? Da. Molim, ja znam se to kao kutija što si nosio. Mo kakvi. Evo ga, folio i sve, i ljudi moji, evo ga, Xbox serije X, najnovija Xbox konzola, ovako, ljudi moji, izgleda, znači mini frižider. Da, presako. Ko frižider? To je on. E sad, da vidimo joystick, pošto je joystick, treba da se dobije, evo ga ovde, imamo sve kablove. Ja Xbox joystick obožavam iz razloga što nekako mnogo mi je prirodnije da ovako bude joystick. Iako nema haptic feedback kao PlayStation 5. Skuvam konjake u 4 vatke. Ljudi, ugol je ko, ne znam ja, ali da unboxujem igricu. Baterija samo što mi se nije ispraznila, da unboxujem igricu, vidite. Pirati to. Dobio se mapa. Mnogo dobro izgleda ovako klop neki. Ajde ti otvorim ako hoćeš. Pogledajte koliko je dobro ovo samo, sekunda, znači gledaj ovo. Znači pazite ovo ljudi. Koliko je dobro, pazi ovo. Sećate se svi ovog lika, on priča celu priču. I imamo mapu koja je bukvalno pravo, ono, prava mapa, vrata. Ej, ispraznit će mi se, da, imamo znači dve igrice, večera ćemo da igramo Man of Medan. I da, ovo su mi prve igre za Xbox. Poslije ću da setupam Xbox i to, sad imamo da gledamo seriju. A mogu ja sve pokažem moje igrice? Ajde. Pošto ja sam igrala igrice kao mala, pronašla sam moj... GTA? Čekaj, to je stvarno GTA? Da! Prvo GTA? San Andreas! San Andreas? Da! Stvarno? Da! Mislim, to vjerojatno ne radi sad, ali to sam bukvalno skinula. Poradilo bi, nije izgrabano. Misliš? Jebo to davno, nisam vidio CD. Da. U smislu ovog, X-Wave CD, ovo... Što se reže. Onda, igrala sam Čika Jovin zabavnik. Znaš kako je dobro, to je za pametno dete. Jovan Jovanov iz Maja. I onda kažite da moja devojka nije gamerka. Pa da. I imam razne interesovanja, od škole do ubijanja. Multimedijalna pesmarica. Ja mislim da kad su oni to napravili... Ne, nije. Kad su napravili to i kad su rekli, bukvalno... Oni su bilo samo, koliko je ovo high tech? Koliko ovo... Ne vidim, i deđeš ti kao Jovan zabavi. Multimedijalna, šta je sledeće, rakete vozi? Nije. Vidiš, ima to ovde svašta, mislim, mnogo nivoa imaš, znaš kako je dobro. Ujebote. Znaš koji gas. Šalje. I šta je to? Jesi gledala ovaj žapcić u akciji? Ovo je malo da se kupi na trafici za 99 dinara. Nađite sad nešto za 99 na trafici, nema ni voda, bukvalno. Pa imala. A kamo li žapčić u akciji? Jesi gledala? Žapčić u akciji nisam gledala. Znaš kako je slatko, isto gas. Ali su presmi... su presmešni. Kidam se. Imamo ovo što ste sigurno gledali. Pokemon! To sam gledao, a baš ovo? Da. Pokemon. Koliko je konik, ova slika, svi su na jednom mjestu. Da. Došli smo, kupili smo sve. Evo da molim te, ispod česka, gledaj mene. Baš si slatka? Da molim te. Baš si slatka? Da molim te, ovo mi je najgore izdanje, znači blam. Znači, blam! Gledajte Anu, ljudi. Nemoj, molim ti, imam somers bi čarape, ne znam odakle mi, nisam probala somers bi životu, tigrica, pijamu, ovaj gornji 25 razreda, mali mi je, znači, la, molim te.
Da, zamućena si, ne vidiš. A, okej. Okay. Da, jeli smo i gledali smo epizodu Vampirski dnevnik i onda smo zaspali. Znači, evo ga ljudi moji, kao što možete da vidite, iskreno ogroman je, ali nije toliko ogroman, znači nije sad da mi smeta. Stvarno ono, kao neki mini PC, vjerojatno. Ljudi, znači kad sam dobio dva PlayStationa, jedan sam dobio, drugi sam kupio. Jana me slikala i to nigde nisam objavio, zato što to je bio u tom trenutku toliko jak flex, mada još uvek je toliko jak flex. Ali jesi ti da... sad, sam ja mislila na moju sliku, izmiješ da ti upadamo reći. A, na tvoju, okej. Okay. Gledajte vi koji je ovo flex bio zapravo. Tvoje ne, on. Da, pa da, moje su u mom telefonu. Drugo. Da. Stavno. Gledajte ovo. Znači, pazite, pazite vi ovu sliku, molim vas. Znači, ne možeš jači flex. U tom trenutku, ja mislim sam ja bio jedin i sad vas oni uzeli. Ok, namestio sam ga ljudi, nisam povezao HDMI, ali samo da ga upalim da im da radi. Svetli! HDMI 1. Jao, ja sam kliknuo, dobro. Upali se ihpohe, molim te. Molim te. Evo ga, konfigurar! Ljudi, ovo mi je najčudnije setupovanje konzole ikada, znači bukvalno preko telefona setupujem. Šta? Ladno, niko mi nije na Xbox uzom uđe. Da. Da li je moguće? Oni rade inače fora mesečna pretplata i imaju partnerstva sa različitim kompanijama kao na primjer EA. I sad kad izađe FIFA, ja ću igricu da dobijem za džabe, ali zato plaćam mesečno $15, a dobit će za džabe. A inače bi koštala $60. Tako da to je neka fora i očekuješ da, pošto to reklamiraju i sve, očekuješ da će vama prvo da ti izaće kao kupi Game Pass, kupi, ali nema ga nigde. Trebalo bi vajda sad da je gotovo, da je završilo, nemam više ni ja pojma, čekam. Ovde iskreno nema ništa, znači evo vidite, recommended from Game Pass, znači kad plaćate na mesečnom nivou, vidite, imate te neke igrice, na primjer, kada plaćam Game Pass, mogu da uzmem Forza Horizon 4 for free, mogu da uzmem Rainbow Six, mogu FIFA 20, mogu, gao, Sea of Thieves, mogu da uzmem sve i svašta, bet. Xbox Game Pass Ultimate, e sad, ajmo da vidimo Other Plans, jer ima nešto jače od njega. Aha, ima Xbox Live Gold, ima Ultimate, posle toga 11 funti mesečno. Ok, znači ovo Ultimate ću ja da uzmem. Join now. Ja se nadam da mogu karticom da platim i sve. Što ako moram se zajebavam sad. Ok. 11 funti mesečno. Add a way to pay. Ajmo. Ej, može PayPal. Pokušat ću da im da mogu na Instant Gamingu da nađem da redeemam kod. Tako mi je najbolje. Ovo je za Europe. A čekaj, Europe i England nisu više isto, tako? Okej, okay, ajmo ima. Ako sam se sad zajbao, bacio sam 1000 i nešto dinara, pa ću da ostavim vama koji ima iz Evrope kod, pa vi uzmite ako sam se zajbao. Eto, neka bude mali giveaway. This code can't be redeemed, it was purchased in a different region from your account. Okej. Okay. Evo vam kod ovde, koji je iz Evrope, može da uzme kod. Giveaway. Eto vam giveaway, ljudi. Šta da vam kažem, uzmite vi, ja sam se zajebao. Znači, ipak, United usrani Kingdom, mora posebni kodovi za njih. Ljudi, prošlo je 3 sata sigurno, od kad sam štelao konzolu, i ne mogu da naštelam da kupim Game Pass. Jednostavno, ova konzola, Microsoft, znači, nema Srbije nigde, ni u planu. Nema opcije ni za karticu, ne može ni PayPal iz nekog razloga. Gift kartica ne radi iz nekog razloga, ništa, apsolutno ništa što sam probao. Ne mogu pišljivih 15 eura da im pošaljem, da mi daju Game Pass, da imam ono sve igrice i tako te gluposti. Apsolutno ne znam kako ću to da namestim, nije mi ništa jasno. Ne znam. Ako neko zna, znači, bukvalno, akaunt mi je, ne znam više ni na koju državu mi je akaunt, nemam pojma što ništa, brato, znači, mislim da sam stavio Ameriku, to ću promenim. Vidimo se, hvala vam na gradenju, budite zdravi, budite pravi, laku noć, peace. Ljudi, znači, nemate pojma koliko sam srećan, fazon 1 ujutru je, Jana spava, ja došao ovde i rekao sebi, sad ću da namestim, znači, pisao sam Cilitu, pisao sam Balkan Teku, pokušavali su da mi objasne, da mi pomognu, ništa toga nije radilo i uspeo sam sam da namestim i sad konačno radi. Imam Game Pass, imam sve i bukvalno ono što mi najjače kod Xboxa, sve ove igre su free to play.
svaka od ovih igara. Gledajte koliko ja scrollam ovdje. Sve ovo je free to play. I sad sam pustio da se skida fazon Microsoft Flight Simulator. Pustio sam njega da se skida, mada teško će onda skine na ovaj internet, ali ono, for free. Bukvalno igrica košta 60 evra i zato što ja plaćam 15 evra mesečno, ovaj Game Pass mogu da igram za džabe. Bukvalno predobro, brad. Tako da, da, eto ga mali update. Ipak radi, ljudi moji. Sad ću im šta ću sada skinem.